Za jednu godinu dana smo krenuli pripremu za ovaj projekat i kad smo krenuli pričati zapravo nismo znali ni koja će nam biti tema niti s čime ćemo se baviti, znali smo samo da želimo ostvariti saradnju i nekako u tom trenutku, to je taman bilo ono posle onog lockdowna i nekako su te posljedice možda i krenule biti vidljivi i nekako je naš utisak bio da smo strašno u nekom trenutku bili bombardovani sa silnim tim člancima u kojima se izveštavalo o tome da su mladi ljudi izvršili suicide. I zaista u nekom trenutku je to postalo da iz dana u dan, u jednom danu je čak bilo naslov 4 samoubistva u Beogradu. I stalno smo nekako imali utisak da viđamo ta lica, da stalno šerujemo to, tragamo za nekime. I nekako osetili smo potrebu da nešto kažemo na tu temu. Onda, posle toga, pojavio se odmah sledeći problem, a to je kako pristupiti jednoj takvoj temi, kako je pristupiti, a ne biti patetičan, ne osuđivati, u nikog ne upirati prst, jer je najlakše i svi komentari, uglavnom ispod tih silnih članaka i budu, pa kako roditelji nisu ništa primetili, pa kako to može da se desi. Ali smo nekako mi hteli poći iz perspektive da nikoga ne osuđujemo, nego samo da probamo razumeti i negde postaviti neko pitanje. Kad smo krenuli malo Milena i ja razgovarati sa ljudima koji su to doživeli, takođe su to bili teški razgovori kao što su i naši procesi gde sada ovih nedelju dana i gledamo razne te razgovore, čitamo, istražujemo. Imali smo utisak da nam je lako razumeti kad su to neka samoubistva koja se dese u porodicama gde je nekakva vrsta nasilja, nekakvi problemi, razvod, imali smo osjećaj da to lakše razumemo. Međutim, dosta smo nailazili na slučajeva gde porodice i nakon 20-ak i više godina od toga kad se desilo, nemaju odgovor kako se to njihovom detetu moglo desiti. I na tom tragu smo i krenuli u proces da vidimo a kako su to onda porodice koje izgledaju i članovima te porodice i nama vani izgledaju srećno i funkcionalno, opet im se desi nešto tako. I zapravo nekako da probamo razbiti taj mit da se samo nesrećnim i disfunkcionalnim porodicama može nešto ovako desiti. Tako da na tom tragu smo negde i krenuli istraživati, vrlo svesni da odgovor nećemo naći, tako da ni ova predstava neće ponuditi nikakav odgovor koji nismo čuli, ali će postaviti neka pitanja. I mislim da pored koliko god je teška tema, mislim da će jedna topla predstava izaći iz toga. I znam da obično kad Pirot obeća jednu toplu ljudsku priču, obično ne bude topla ljudska priča, ali mislim da će ovo biti i da zapravo smo krenuli sa jednim ciljem da zapravo samo kažemo hajde da malo više pričamo, hajde da se malo više slušamo, hajde da primećujemo stvari u okolini, oko svojih ljudi, bližnji, hajde da se samo malo više pitamo kako si. I nekako iz te, ja verujem, plemenite ideje, mislim da će i nastati naša predstava. Eto, toliko što se uvode tiče, nastaje sve kao autorski projekat, puno razgovaramo u procesu, glumci u delu predstave nastupaju pod svojim imenom, sa svojim ličnim stavovima, tako da je proces nekako više istraživačkog tipa, nije ono klasika da je gotov bio tekst pa da ga samo interpretiramo, nego nekako svaki glumac učestvuje i u stvaranju tog teksta, tako da smo zapravo tek neki dan i dobili ovu finalnu verziju teksta nakon nedelju dana intenzivnih razgovora i istraživanja teme.